Zdravo svima! Dobrodošli u naš novi video. E, dugo nismo snimali video, zadnji put da ste videli naš video je bio u Zagrebu. I onda je bio puno stresa zato što smo se uselili u kuću, puno poslo tamo vamo i sad smo odlučili danas da snimamo opet novi video. Šta ćemo danas raditi? Danas smo odlučili da vas vodimo, da vam pokažemo, pošto smo ovih puta, ovih zadnji puta ovih smo kupovali gotovu jelku, ovaj put smo odlučili da sami sebi zaberemo jednu jelku, tako... Ćemo... Kolimo, tako ili kako se kaže? Kolimo. Odsjećamo jelku. Nego da odsjećamo jelku za nas, pa ćemo pokazati kako to ovdje izgleda, kakva je to inače atmosfera ovdje za Božić. Pa smo odlučili još možda inače da vas povedemo sa nama. Ako je vrijeme dobro, ako ne pada kiša. Ja, pošto je ovdje vrijeme, zašto nikakvo. Da vam pokažemo Weihnachtsmarkt. Weihnachtsmarkt to je kao... Šta je to? Ajde, boješ ti reći. Ti znači. Šta ti prije rekla? Fasmahna. šta je to? Ajde ti objasni ljudima šta je. Šta je Weihnachtsmarkt? Tu je za Božić, ima ko pijaca, gdje se kaže pijaca. Pa... Gdje se može kupiti slatkiše, ja, neke znači. Stvari... Ali ovo će biti poseban Weihnachtsmarkt, to ja mislim niste do sad vidjeli. Mislim, ja sama do sad nisam to ni vidjela. Ja isto još nisam bio tu. Zato... Ja. Tako da smo odlučili da vas povedemo. To je kao Weihnachtsmarkt iz 18. vijeka, znači su su obučeni tako kao u 18. vijeku. Stvarno, sigurno se izgleda fenomenalno, tako da sigurno će vas se zanimati šta će da večeras bude i šta će danas da bude, tako da će biti jako zanimljiv dan. Tako. Gledajte do kraja taj video i ako vam se sviđa, lajkujte, vidimo se kasnije! Stigli smo sada, evo mi smo sada u Hattingen, to je blizu Vitena ovdje. I ovdje ćemo sada da vidimo kako to ide, zato što je to prvi put za nas. Uh-huh. I onda... Ja. Baš prelijepo izgleda. Baš lijepo ovdje. Uh-huh. Pokazat ćemo vam malo kako ovdje izgleda i to se. Lid za mnom, da pokažem. Evo sad smo se raspitali gdje moramo i ovaj šefer je rekao ovo je skroz nadat iza nas, tamo skroz gore gdje je to iza nas, moramo mi da idemo. Šta moramo hodat? Sad to znači moramo hodat i to puno, a šta će, mi smo to naučili, je to tako? Mi smo naučili na brzoj vodi. Ali stvarno prelijepo izgleda. Ja. Ja. Prelijepo izgleda. Pa da vidimo što imamo ovdje. Šta ti kažeš? Kažem da je zima. I ako moraš ići na WC, ovdje na lijevu stranu imate WC ako trebate da pišate. Ne, video. Beim Baumschlag. Ach, der Große! Ey, das ist so groß, ne? So sieht die deutsche Bevölkerung aus. Das ist der neue Trend. Guck, wie man da vor, ey. Smo mi. I moramo sada desno da idemo. Da kolimo i da osjećamo našu prvu jelku. To znači ovdje desno gore.
Hladno je. Koliko stepeni imamo danas? Ne znam, mislim da je minus 20. Ne. Baš je nula stepeni. Da, ja sam se obukla super. Kratka, ja. Ja. Ajde, kaj, kako se obukla? Vidiš, obukla se lijepo. Tanko. Šta ćeš, tako ti to? Tamo gore moramo mi. Tamo dole smo mi parkirali. Sad skroz jedan puta okolo išli. Vidite lepote i u Nemačku. Kako na Balkanu. Nemački traktor. Sad moramo mi da izaberemo koju jelku ćemo mi da uzmemo. Ajde, vidjet ćemo sve gore sada. Sad sam dobio, kak se zove na našoj ove? Ne zna ni ona, bože, ona se rodila testera, u Bosni. Testera. Testera, dobro. To smo sad dobili. Jedan metar ovdje košta 19 euro. Ićemo sada gore da nađemo jedno lijepo jelku. Ajmo gore da idemo. Idemo kad rukavce. 13 puta kad. Da vama pokažem kako to ide. Ovo malu ženu. Na, ne, to je. A nekoj da nije velika sada, šta ja znam. Ovo ko nema kondicije, ne treba dolaziti. A onda su sve ovdje male, ne? Ovdje, je snimaš još? Snimam, ja. Dobro. Ovdje svugdje male ima. Tu sve jelke ko ne bocaju, se kaže bocat. Ne bodu. Ne bodu, tako bocat. Ne bodu. Bockaju. Ja. Bocka. Prevodlac. Prevodlac koji sam zaporavio. Našao sam jelku, evo. Ovu. Evo ga. Ovo je se sviđa. Oh. Meni je ljepše da gore malo ima više, znaš, da nije gore ono prazno. Ljudi, pašću. Hajde. Evo, našli smo jelku, sjekli smo jelku i sad malo prije se ugasila kamera, zato što niste vidjeli da smo ovu isjekli. Können Sie mir vielleicht die Säge leihen? Pita čovjek da mogu da mu iznajem ovu 5 euro i sve u redu. Schönen Gruß von Portugal. Lepi pozdrav iz Portugala, čovjek kaže. I to je to. Ovo jelko smo izabirali, ne učemo sada da nosimo dole. Ja. Nažalost, mi smo mislili da je sve snimljeno, ali eto. Ali, šta ćete? Imali smo. Vidjet ćemo se dole da vidimo kako čovjeka ovu jelku spakuje. Ajde, vidimo se dole. Vidimo se. Šac, ne vidiš se. Tako ti to. Ako nosiš jelku. Nije džaba teretana, nije džaba. To kaj, gdje je put? Opozori. No, pokaži mi put. Ja. Idi sam naprijed. Tako je. No, na fona. Ajde. Komprijedi. Šac, du siehst dich gar nicht. Die laufen in den Tannenbaum. Oh, da ist ja Jelka, Jude. Oh, passt du, ja. Seht ihr, naša Jelka je živila, dobla je noge i bježi. Sad će da vam upakuje jelko. Da li se ovdje feskali?
ovdje. To je naša ljubav. Sve mi dibe, ne? Skroz tamo dole, opet se vrati tamo do auta. Ja. Skroz na ja, levu stranu tamo. Sam ti pić. Cijeli puta nosim Jelku i ona tamo hoda i mene još nešto kaže. Plače malo. I ona je onda još više umorna nego ja. A šta tako, tako je to vam? Sad ćemo staviti Jelku lijepo u auto. Da, to je ljubav. I to je to. Ajde da ti isto nešto radiš malo. Kako ćemo to? Ćemo da okrenemo to. Malo je ladno, ali sad ćemo se ugrijeti u auto. Aj, ući. 3, 2, 1, go. I još ne. 3, 2, 1, go. Ok. Dobro. Da može? Evo, stavili smo sad Jelku u auto. Mi smo platili sad za Jelku 40 eura. Ja. I baš nije toliko skupo. I prošli put smo platili, pa sigurno koliko? Ja mislim 70 eura. 70 eura. Vidjet ćemo se. Ja, vidjet ćemo se pustiti. Ajde. Tus! Prva Jelka ode u novu kuću. Da donese sreće. I sad ćemo da vidimo da go lijepo okitimo, ne? Thank you.
I na kraju uvijek gore na Jelku dođe, kako se zove ovo? Ne znam ni ja. Zvijezda. Zvijezda. Skinem papuče. Držimo samo da ne padne. Da ne padne Jelka i to. I da se ne pohvari ova. Iskasi svjetlo u kuhni. Ajde da vidimo gdje je ovaj kabusa, gdje da sam čora. Ok. 3, 2, 1, cak. Tu je naša Jelkica. Baš je izgleda ogromna, ne? Šta vi kažete? Da fali još par kugli, ovdje više ovih plavih, pošto je malo, malo manje ovih plavih, ali ok. Kako je ovako jaka. Šta ti kaže? Ha? Dobro je. Moglo bi malo još više ovih kugli, još malo toga. Ja malo plavi više, ali još malo u redu. Evo. Evo nas, stigli smo, malo se slabije vidimo. Evo. Sad ću vam pokazat kako to izgleda, jako je prelijepo. Baš je lijepo ovdje. Jeste, još nismo unutra ušli, pa ćemo vidjeti. I minus te peni, morali smo se obući kako treba. Ajde, okrenem jedan puta kameru. Za mene, da vidimo. I tamo ćemo unutra da idemo, ne? Bibi, sad ti kaži. Ulaz, kako smo čitali u internetu, je 7 euro, vidjet ćemo šta, ne? Ja, ovdje, ovdje naš, sad se pregledaju. Ona ima na, pištola i nož ima ona, vidio nutra. Srđe ovo? Sve gud. Izme mi djelok. Čuš vas, nema, ali smo. Evo, tamo sviraju kole. Kolo, hoćemo da idemo da igramo. Ajde, da idemo sada unutra. Ono je prelijepo ovdje. Isto ovdje, prvi put smo bili. Kupimo ovako valiju. Zašto, ne? Meni se sviđa, da ti što vam kažem, ozbiljno. Evo. Vidite. Ovo je vam komšije. Evo šta sviđa do tebe, Valentina. Da zime, dugi, do poda. Kako? Do mene, mate. Ajde, evo. Kako je cijena? Da vam kažem koliko je skup. Kako je? Šta vi kažete? 590 eura.
Ozbiljno? Meni izgleda baš neki stari mantel koji si zvuzlo neko. Uzijeć kapu. To dobro napravili je. Stanje! Ich würde gerne länger. Das ist aber ein langes Foto. Das weh doch. Ah, jetzt mit Ton. Habt ihr Angst? Warum nicht? Warum schüttelst du den Kopf? Warum hast du keine Angst? Mike, so, guck. Was? Ich, nicht mal, ich hab Angst vor dir. Also. Hast du Angst? Hast du Angst? Warum? Oh, sorry. Oh, geh weg. Hast du Angst? Dajte like, pretplatite se isto na naš kanal, nemojte zaboraviti i očekujte još mnogo zanimljivih videa. I recite nam naravno u komentarima koji bi video volite gledati, da li su to vlogovi ili ne znam, pišite jednostavno u komentarima koji bi vi video najviše volite gledati. To je to. To je to. Čus!